E voi sicurici, ovaj malo veće ako primećujete, nisu neka razlika, dao mi je Milan 3. Sad ću malo da im natresem koncentrat. Evo, jako su lepo porasli. Mada mi krive noge, malo ne šta ću s tima. Ej, sad, evo ga Paun ovde. Sa njegovim drugom piletom. Stavio sam 5 jaja. I izlegao se samo on. Evo ih. Tu. Izleće malo, tako da moram da ga zaštitim. I evo ih ćurići. Uglavnom, to bi bilo to. I da, dao mi je živi nalog i ne znam da li znate njegov kanal. 5 pilića. 5 pilića njegovih domaćih. Jak su lepi i krupni. Tako da da, nadam se da ću uskoro da izađe video. Vidimo se. Ako imate pitanje, pišite u komentare.